Kako da nam ovaj naš grad bude čisti i o tome svakodnevno vodi računa javno komunalno preduzeće Medijana, ali bi trebali i mi malo da povedemo računa. Ako se uzme u obzir da smeće ima i oko kontejnera i tamo gde i nema posuda za odlaganje otpada, izgleda da i mi moramo malo da budemo odgovorni i da vodimo računa da nam ovaj grad bude lepši i čisti. Oni koji svakodnevno čiste Niš, to je javno komunalno preduzeće Medijana, rade to punom kapacitetu, ali prosto je nas previše, ja mislim, koji prljamo ovaj grad, tako da ne stižu sve koliko stižu, kako rade, šta je najkritičnije, koje su to neke crne tačke u gradu i oko grada. O tome pričamo u narednim minutima sa Nebojšom Jordanovim, izvršnim direktorom za operativne poslove javno-komunalnog preduzeća Medijana. Nebojša, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao, dobar dan vašim gledalcima i našim korisnicima. Hvala vam puno što ste sa nama. Ja sam onako zalumfala, kad god je smeće u pitanju i kad god vidim negde smeće, ja se prosto nekako naljutim, pretpostavljam da je to i kod vas slučaj. Ono što javno komunalno preduzeće Medijana radi nije samo čišćenje smeća, pet nekih sektora imate o kojima brinete i o kojima vodite račune, koji su to sektori i šta se Medijana radi da ovaj grad bude lepši i čisti? Javno komunalno preduzeće Medijana vrši pet poverenih delatnosti koje sve manje ili više utiču na stanje komunalne higijene u gradu. To su dimničari, javna higijena, sakupljanje, transport i odlaganje komunalnog otpada na našu deponiju, zelenilo i zoohigijena. Znači, to su pet poverenih komunalnih delatnosti koje manje ili više utiču na stanje komunalne higijene u gradu. I međusobno se prepliću, naravno. I zahvaljujući radnicima svih njih, zapravo Niš je koliko, toliko, ajde, ne možemo da kažemo da je čist kompletno, ali se čisti. Koliko ljudi radi onako baš na ulicama? Koliko je svakodnevno ljudi na ulicama iz javne komunalne preduzeća? Svakodnevno je neposrednih izvršilaca, znači komunalnih radnika, njihovih poslovođa i vozača, negde između 250 i 300. Ako znamo da grad sa pripadajućih 67 sela broji gotovo 300.000 stanovnika, dovoljno je zamisliti situaciju da svako od tih 300.000 baci po jedan papirić ili opušak, da li je moguće da nas 300 stignemo i za svakog od nas nesavesnih korisnika. Jeste, prosto nekako neshvatljivo, ne može zaista da se stigne sve. Pogotovo ne može da se stigne sve kada se otpad ne odlaže tamo gde treba da se odlaže. Akcija odvoženja, besplatnog odvoženja kabastog otpada je u toku. Međutim, bez obzira na to, svedoci smo i sami da pored kontejnera, evo ja sam jutros prošla, malo pre sam vam kazala, u Dušanovoj ulici videla pored onih podzemnih kontejnera, ne može se priđi kontejnerima zapravo od nabacanog otpada. Pa to je, nažalost, česta slika sa kojom se mi neprestano borimo, ali bojim se da u zadnjim danima čak i možda malo posustajemo. Ja ću pokušati da bliže to objasnim. Dakle, akcija besplatnog odvoženja kabastog otpada, koja je u suštini doprinos JKM Medijana čistijem gradu, treba da traje od 1. aprila do 15. novembra svake godine. Ove godine je zbog COVID infekcije bilo izuzetaka, pa je ta akcija počela od 11. maja ove godine. Inače, od početka te akcije pa do danas obuhvaćeno je nekih 870 korisnika, i od njih odveženo nekih više od 2000 metara kubnih na našu gradsku deponiju. Naglašavam, potpuno besplatno. To su samo, sad ću da vas prekinem, to je ono kad su ljudi zvali, jer tako, to je na osnovu poziva, 870 i poziva ste zapravo imali. Znači 018 250 125 je jedan od telefona na koji može da se zakaže odvoz kabastog otpada. Onda naša ekipa, opet naglašavam, potpuno besplatno dolazi na adresu i taj otpad zbrinjava na zakonom propisan način na našu gradsku deponiju. Osim toga, u pripremi je izgradnja sakupljačke stanice na lokaciji Ivana Milutinovića bez broja, koja će takođe fizičkim licima omogućiti da svoj otpad iz domaćinstva dođu i razvrstaju na takođe besplatnom načinu na lokaciji koja je u pripremi.
Šta to znači? To znači ja renoviram kuću, imam, ne znam, nijem šut. Imate šuta, imate stolarije i tako dalje. Znači to potpuno besplatno možete da dovezite na gradsku deponiju ili da po završetku sakupljačke stanice također besplatno dovezete i razvrstate u posebne boksove za tu namenu. I sad 870 ljudi je zvalo. Međutim, šta je sa onima koji ne zovu, koji jednostavno izbace... Oni koji ne zovu spadaju u kategoriju nesavesnih korisnika. I da potkrepimo još jednim podatkom. Znači, mi smo na tu temu razmišljali i razmišljamo kontinuirano svakog dana, obilazili teren i tako dalje. Locirali smo nekih 130 neuralgičnih tačaka u gradu od 1. septembra do danas. Sa tih 130 lokacija smo sakupili više od 300 kubika tog avastog otpada i otpada pored kontejnera, kome naravno tu nije mesto. I obišli smo pri tome nekih 150 do 160 lokacija. To znači sledeće, ako smo identifikovali 120 do 130 neuralgičnih tačaka, ispraznili ili se kupili otpad pored 150 ili 160, znači da smo na 30 do 40 lokacije išli ponovo. Drugim rečima, ta se pojava intenzivno ponavlja. Još jedan podatak u prilog tome, znači javna higijena godišnje preveze tog komunalnog otpada pored kontejnera i tog kavastog otpada oko 10.000 tona na deponiju. Ako znamo da, po našim procenama, opet kažem, ona radi sakupljanje komunalnog otpada koji bi trebao da se nalazi u ovim uličnim kantama, to je procenjeno na nekih 3.000 tona godišnje. To znači da javna higijena uradi posao koja i inače ne treba da radi sa 7.000 tona. Ako javna sektor za sakupljanje i transport komunalnog otpada preveze 52.000 do 53.000 tona godišnje, ovo je neka osmina, ajde na brzinu da izračunamo, to je nekih 12%. Imajući u vidu činjenicu da se ova pojava uglavnom dešava kod korisnika kojima se vrši usluga u kolektivnom tipu stanovanja, znači stambene zgrade. I da je tih korisnika gotovo identično sa korisnicima kojima se usluga vrši iz kanti, ovih 12% postoje praktično 24%, jer nemamo problema kod korisnika iz kanti. Koji imaju kante, da. Jer oni... Ili iz kuće. Drže, tako je. To praktično znači, ako je to 24% po nekoj našoj proceni, svaki četvrti korisnik je nesavestan i odlaže svoj otpad na zakonom nedozvoljen način. Dobro, Nebojša. I šta sada? Šta je rešenje? Recite sada vi meni. Kako da naučimo ljude da se smeće baca u posude za smeće ili se vozi na deponiju ako je u pitanju? Da li znači da naše komunalne policije ne rade dobro inspekcije? JKP Medijana, malo pre smo pomenuli, obezbedila osnovne preduslove da se takva vrsta otpada zbrine na zakonom propisani način. Tu dolazimo do onog problema konstantne edukacije, odnosno da edukacija daje rezultate u trećoj generaciji. Šta to znači? Ako sad ove male učimo, to ćemo tek za koju godinu da naučimo? To znači sledeće, da maksimalno uprostimo. Ovim svetom hodaju tri generacije. Jedna smo vi i ja, jedna su naši roditelji, a jedna su naša deca. Pod pretpostavkom da su naši roditelji već stari i da se bilo koja edukacija kod njih malo teže prima. Znači, to je ta jedna generacija koja mora da odživi svoj život bez doprinosa zaštiti životne sredine. Vi i ja smo, verujem, edukovani, ali nas ima mnogo malo. I pretpostavka je takođe da je to zanemarujući broj u našoj generaciji. Znači, mi moramo da edukujemo trenutno najmlađu generaciju, da edukujemo njihovu decu i da onda kada oni postanu bake i deke, imamo kompletno zaokružen proces edukacije. Znači, čekamo jedno 50. godina, jel? Uz kontinuiranu edukaciju za sve to vreme. I moramo da shvatimo šta znači osnovni princip u zaštiti životne sredine, a to je da delujemo lokalno, a mislimo globalno. To praktično znači da ono što možemo radimo na lokalnom nivou, sa svešću ili samosvešću, da to utiče na čitavu planetu. A to se postiže upravo u trećoj generaciji od momenta
početka stalne edukacije. Jeste, u pravu ste. Ja gledam dečice koliko znaju gde se baca smeće i gde bacaju i kako treba da se baca i kako da se čuva životna sredina. Nisam sigurna da pitamo naše generacije da bi svi znali. Verovatno bi znali, ali ne primenjuju to. Znači, svaka vrsta edukacije se najlakše prima, da tako kažemo, kod najmlađe generacije. Jeste. Kod svih drugih generacija to je malo teže. Jeste, ali ja mislim da treba malo i da se kažnjava. Naravno, znači malo pre smo rekli da je Medijana obezbedila kakve takve uslove da se takav otpad komunalni pored kontejnera i sa divljih deponija zbrinjava na zakonom propisani način, ali je po meni preventiva koja je vezana za kažnjavanje, vezana upravo za komunalne inspekcije na koje su na teritoriji 5 gradskih opština, svaki od njih pojedinačno. Tu nam je gradska policija, odnosno komunalna policija. Ja bih napomenuo ovu inspekciju za zaštitu životne sredine koja treba da kontroliše pravna lica, pre svega u sprovođenju zakona o ambalaži i ambalažnom otpadu, koji bi trebao da se takođe nalazi u tipskim posudama na mestima koje određuju pravna lica i da se to stavi u normalne tokove. Zašto je to bitno? Zato što se to najčešće kod tih kategorija pravnih lica ne dešava na zakonom propisani način, pa njihov otpad u stvari završava u kontejnerima, tam gde mu nije mesto zapravo. Gde mu praktično nije mesto. I onda dodatno, da kažem, otežava vršenje naše usluge. Kakva je vaša saradnja sa komunalnom policijom i inspektorima i inspektorom zaštitu životne sredine? Jer im kažete vi, alo, kažnjavajte vi sad. Naravno, znači malo pre smo pomenuli tih oko 130 neuralgičnih tačaka u gradu, gde imamo izuzetnu saradnju i sa komunalnom inspekcijom i sa komunalnom policijom u smislu obaveštavanja o nastanku divlje deponije. I sad je posao na njima da oni eventualno utvrde počinioca, ali su najčešće to NN počinioci i mi dođemo na kraju kao komunalno preduzeće koje jednostavno mora to da pokupi da ne bi stvaralo ružnu sliku u gradu. A inače je procedura sledeća. Dobro. Kad se naiđe na takvu otpad koji je divlja deponija na bilo kojoj lokaciji, onda se je komunalna inspekcija treba da napiše nalog JKP Medijani da odveze taj otpad na deponiju, a da troškove te usluge fakturišemo na opštini na čijoj se teritoriji našla takva divlja deponija. Ili korisniku, ako ga uhvatite na licu mesta. Međutim, to u praksi najčešće nije. Da, sam htjela da vas pitam. Pretpostavljam da to praksa apsolutno nije tako. U praksi je teško utvrditi ko je generator divlje deponije, mada nije nemoguće. I onda na kraju dođemo mi koji uz dodatno angažovanje resursa moramo da odvezemo sadržaj sa te divlje deponije na našem gradu. Da, sad smo prešli na divlje deponije. Uopšte se mala sredstva ne izdvajaju za uklanjanje divljih deponija. 5 miliona ove godine, 5 miliona mislim da je bilo i prošle godine, ali tako? To izdvaja grad kroz redovan vanredni program. To zapravo svi plaćamo, ali tako? Tako je, iz gradskog budžeta. I takođe iz gradskog budžeta kroz redovan program JKP Medijana odveze divljih deponija za nekih, po moje proceni, 2 do 3 miliona godišnje. 2 do 3 miliona plus 5 miliona je 8 miliona. Za 8 miliona ima mnogo pametnijih stvari da se uradi. Meni je prvo na pamet palo da je 8 miliona polovina jednog dobrog tipskog autosmećara. Eto. Pogotovo što se te divlje deponije javljaju skoro uvek na isto mesto. Što znači da nije teško ustanoviti ko zapravo... U principu ne bi trebalo da bude teško. Kad onako se logično razmisli ili tako, ako svaki put je na ovom mestu, pa daj da sačekamo da vidimo ko to radi. Tako je. Jel sam u pravu? 100%. U pravu sam. Dobro, da se vratimo na kapasni otpad. Evo, ja sam recimo prošla, rekla sam vam jutros i videla. Da li sam mogla ja da okrenem telefon i da kažem, Medijana, imate tu kapasni otpad, ili bi vi došli, ili moguće i na taj način da se... Naravno da i takav način obaveštavanja postoji, pre svega kroz aplikaciju Ekolovac, koja funkcioniše izuzetno dobro. Ali to nije preventiva, to je više lečenje posledica, ali kako god daje mi preko te aplikacije koja se lako preuzima, lako instalira, vrlo lako koristi, omogućava znači svakom našem korisniku ili građaninu koji je ima instalirano na svom mobilnom telefonu, obavesti nadležnu službu
i mi već u najkraćem roku, možda u narednih sati ili dva, izlazimo na teren i uklanjamo divlje deponije. Dobro, i sad od tih divljih deponija, od kabastog otpada, stižete li redovno da odnosite smeće, kako tu sad stojite? Jer nije lako ići gradom, pa ne znam, evo, šta ste kazali, 130 ste vi neuralgični? 128 tačaka ste otkrili sami, što znači da idete i da primećujete, da li stižete redovnim poslom da se bavite od toga? Ovih pet poverenih delatnosti, ne pomenem tih na početku, sve se izvršavaju po programima koje imaju na uvid ili odobravaju ljudi koji su nam osnivači, znači grad Niš. Mi smo osnovani pre svega da vršimo osnovnu poverenu delatnost. Sve ovo drugo znači da mi iz postojećih resursa moramo da izdvojimo neke snage kako bismo dodatno sakupili otpad pored kontejnera, divlju deponiju i tako šta god. Pa li stižete u redovnom roku izbacujete? Pa moramo da stignemo, ali moramo i da znamo da nešto uvek mora da trpi. Ako znamo šta je zakon spojenih sudova, ako na redovnom programu imam pet radnika, moram da izdvojim jednu ekipu, ali se organizujemo na različite načine. Znači, u principu postižemo, ali vrlo teško. Pomenuo bih mogućnost koju pruža odluka o održavanju čistoće na površinama javne namene u svom članu 18. Ta mogućnost je da JKP Medijana sačini poseban program uklanjanja otpada koji nije opasan, a može da bude električni, elektronski, kablasti i tako dalje. I za to mora da traži odobrenje osnivača i za to ima pravo na naknadu iz prihoda gradskog budžeta. To praktično znači šta? Ajde sad samo da mi pojasnite. To praktično znači da grad ima mogućnost da dodatno na osnovu tog programa koji ima specificiranu i dinamiku i način vršenja usluge i resurse koje su opredeljene, ima mogućnost da tu vrstu usluge plati. Ali tu dolazimo do pitanja zašto bi iz gradskog budžeta koji punimo svi mi finansirali nešto što je negativno u smislu onih 25%. Znači, zašto bi neko ko je savestan korisnik finansirao neko ko je nesavestan. Tako je, tako je. Ono što smo pričali ovde, kada je pre, ja ne znam sad tačno, ali bio je direktor vaš Dragoslav Pavlović, i iznao je jedan podatak interesantan, da zapravo za vreme korone i za vreme vanrednog stanja ili od početka godine do danas ili do tog dana, javno-komunalno preduzeće Medijana je iznalo, ja sad ne mogu da se setim koliko otpada više nego u istom periodu prošle godine. Pa, količina otpada se neprestano povećava unazad više godina. Znači, taj podatak je 11,2 ili 11,8%. Tako nešto, baš je bilo dosta procenata. I sad to treba naravno prevesti. To je još jedno, kad kažem prevesti, sakupiti, transportovati i odložiti na gradsku deponiju. Razloga za to, ako pokušamo da povežemo COVID infekciju, možda ima i u samoj pojavi tog virusa, jer je mnogo ljudi bilo sprečeno da putuje, pa je ostalo u svojim domaćinstvima i samim tim generisalo veću količinu otpada. Jedna od naših razmišljenja u tom smeru jeste da su neki od tih ljudi koji nisu putovali, sredstva novčana koje su namenili za ta putovanja možda uložili u renoviranje stanova i tako dalje, tako da je to još jedan razlog povećanja količine ne samo komunalnog, nego inertnog građevinskog materijala i kablastog otpada na ulicama, ali to svakako nije razlog da se taj otpad ne zbrine na zakonom propisani način. Tako je, ne može se zafrljati da stigne. Još nešto je tada direktor pomenuo, evo pitaću vas sada dok se došlo sa tim, Medijana je nabavila kameru koja će da snima te neke tačke gde se inače baca otpad tamo gde ne treba i na taj način će lakše da se dođe do počinioca i lakše će da se propisuju kazne. Tako je, u saradnji sa gradom, odnosno većnikom koji je članom gradskog veća resorno zaduženo za saradnju sa gradskim preduzećima,
došlo je do realizacije nabavke jedne od takvih kamera koja se besprekidno napaja iz izvora koje su solarnog tipa i pokušat ćemo da na taj način identifikujemo počinioce koji se dešavaju u nas za sada jednoj lokaciji, a osnovna ideja je da budu pokrivene sve neuralgične tačke u doglednom periodu. Koliko nam treba? To je mnogo, 130 kamera, ne verujem, ali sa jedno desetak tih mobilnih, 15-ak, možda ćemo i moći da pokrijemo grad, šta mislite? Pa, ceo grad sigurno ne, ali sigurno neke najkritičnije delove ćemo pokriti i ja očekujem tu značajne rezultate u smislu angažovanja pre svega komunalne inspekcije i komunalne policije. Kada očekujete da to bude ili ta jedna, kada će se staviti u funkciju? Pa, tako reći ovih dana. Ne bukvalno sutra, ali ovih dana. Pošto je prezentacija bila pre dve nedelje. I ona će sa jednog na drugog, na treće mesto moći da se seli. To ćete vi raditi ili će raditi komunalna? Ona će biti, ja mislim, stacionarna, a moguće i selitba, ali to nije praktično. Aha, dobro. I to ćete kontrolisati vi ili će to odmah milicija? To je stvar dogovora. Znači, gde će biti baza podataka, može da bude u JKP Medijani, može da bude u komunalnoj inspekciji, ali možda je najbolje da bude pri komunalnoj policiji koja je gradska. Kako naučiti ljude gde se baca smeće? Kako pričate preventiva? Kako, rekli smo treća generacija, ali ajde dok ne dođemo, baš da ne čekamo 50 godina, šta je rešenje sem kazni? Pa, rešenje nije tako jednostavno. Ja bih to sutra, ali ne može, jel? Rešenje, ja bih pokušao da to malo kažem na svoj način. I problemi i rešenja su kod nas. Znači, mi moramo da sednemo ne samo u ovom studiju, nego da nađemo način da razgovaramo sa korisnicima naših usluga. JKP Medijana pokušava pre svega sa predstavnicima Skupština stanara ili profesionalnim upravnicima da tu temu približi našim korisnicima upravo kroz iznošenje ovih podataka koje sam ja malo pre izneo. Znači, problem se dešava kod tipa stanovanja koji je kolektivni, kod individualnog ne. Znači, pričati o tom problemu, pričati sa svim akterima koji učestvuju u rešavanju ili u generisanju tih problema i mi verujemo da će takav način pristupa rešavanju dati sigurno neki rezultat. On možda neće biti 100%, ali verujemo da će dati neki rezultat. Ja prosto, nekako meni to zvuči, mislim, pretpostavljam da ste, vi ste u materiji i znate, ali meni da sad edukujem nekog da se đubre, da se papir baca u kantu, ne na ulicu, meni to zaista prosto neverovatno zvuči da još nemamo tu kulturu i te navike. Nažalost je tako. Nažalost je to, vidimo, vidimo po gradu. Ono zanimljivo, jednu akciju predsednik gradske opštine Palilula je pokrenuo. Ne znam da li ste čuli ovih dana. On inače dolazi iz vašeg sektora, iz vaše preduzeća. Pa pretpostavljam, tako je, vaš bivši direktor, gospodin Bratislav Vučković, pozvao je ljude i građane, ne samo Palilula, nego čitavog Niša, da prosto izdvoje, da izađu i da počiste ispred svojih zgrada, ispred svojih kuće, pa da tako svi nekako damo doprinos da nam grad bude lepši i čistiji. Mislim da to jeste pravo rešenje, ajde, možda nije rešenje, ali jeste na neki način animacija građana da doprinesu da nam grad bude lepši. U svakom slučaju, direktor, bivši direktor JKP Medijana Niš vrlo dobro zna probleme sa kojima se susrećemo mi svakog dana u gradu i to je upravo u smislu koji smo malo prepomenuli, znači kontakt sa generatorima problema, sa onima koji treba da ga kontrolišu i onima koji treba da ga rešavaju. Znači, generatori problema su nesavesni korisnici, oni koji treba da ga kontrolišu su komunalne gradske inspekcije i komunalne policije, a oni koji treba da ga rešavaju su svakako JKP Medijana. I dobro je da je takva akcija pokrenuta ispred bilo koje od opština, ali u ovom slučaju direktor je poznavajući probleme koji su ga čekali do juče. Upravo želeo da izađe u susret nekom drugačijem pristupu i rešavanju problema u smislu da svako od korisnika u principu oseti šta znači to biti čisto i biti prljavo. Jer jedan od naših motova je upravo čisto. Jeste. Sem, puno pričamo o čistoći, zaista, poslednjih dana nekako je važno, valjda je osnovno, nema lepše nego da nam grad bude čisti. To su neke od
zamerki ljudi i turista koji dolaze, lep je Niš, gostoljubivi ljudi, ali malo ima smeća po ulicama i svi se onako nerviramo kad to čujemo, pretpostavljam i vi. Ali malo pričamo o reciklaži, ona je važna. Vi imate i onaj vaš centar, ima i kanti onih plavih koje su podeljene. Koliko ljudi vode računa o reciklaži, koliko znaju? Deca znam da znaju, koliko mi odrasli vodimo računa o tamo? Pa te kante, mi ih zovemo popularno projektom Plavi kanti, su se desile kao pilot projekat na teritoriji dve gradske opštine, a to su Paralula i Medijana. Zašto su se desile na toj teritoriji? Zato što tu ima na malom prostoru najveći broj korisnika, pa je neka procena bila da je tu valjda najlakše sprovesti taj pilot projekat. Podeljeno je u više navrata nekih 15 do 16.000 tipskih posuda i rezultati su sledeći. Znači, formirani su reoni za sakupljanje i transport, identično u principu kako radi i služba za sakupljanje i transport komunalnog otpada. Odziv građana je uglavnom dobar, ali je problematično i sve je problematičnije činjenica da u tim plavim kantama se nalazi svašta. Nalazi se gotovo identičan sastav kakav je u kanti za komunalni otpad. Rezultati našeg rada do pre-COVID infekcije, jer je sad malo drugačije da to zanemarimo, su takvi da se samo iz plavih kanti izdvoji nekih 80 tona reciklabilnog otpada na mesečnom nivou. To je nekih 1000 tona godišnje. Ako imamo u vidu da se na Nišku deponiju slije godišnje oko 92.000 tona, to je znači negde manje od 1%. Što je strašno zapravo. Naravno, u reciklaži ne učestvuju samo plave kante, već imamo i tipske posude za staklo. Staklo je malo teže, tako da taj procenat se penje na nekih 3 do 4%, ako uzmemo kompletnu sirovinu koju smo sakupljali do pre COVID infekcije u reciklažnom centru, što je na prilično niskom nivou. Da. Ovih dana se govori o jednom projektu za sakupljanje organizovano stakla, u okviru koga ćemo mi postaviti oko 300 zvona, tipskih zvona za sakupljanje staklene ambalaže. I ako imamo u vidu da se određena količina sakupi iz 56 tipskih zvona sa koliko raspolažemo danas, znači mi ćemo upetostručiti sakupljenu količinu stakla, što će nivo reciklaže ambalažnog otpada popeti na nekih 5 do 10%. Što je još uvek malo, ali ipak nije zanemarljivo ukoliko imamo u vidu podatak za plave kante. I paralelno s tim treba da znamo da se taj projekat desio na teritoriji dve gradske opštine na uzorku od 15.000 korisnika, a ako znamo da imamo 94.000 korisnika, onda se nameće ideja proširavanja tog pilot projekta na ostale gradske opštine. U tom slučaju će doprinos primarne selekcije biti mnogo, mnogo veći. Ako mogu da kažem, računajući ove količine, nekih 15 do 20% očekujemo. Ali je to stvar koja treba da se usaglašava na nivou osnivača. Ja da ne pitam kakva je situacija u okolnim državama, pretpostavljam da znate koliki procenat se tamo reciklira, koliko ide na deponiju. Verovatno ćemo da se razočaramo. 50% i više. Eto, u odnosu na naših 1 ili do 5, ako se popne to, to mislim stvarno je. Ali su sistemi tamo napravljeni tako da korisnik jednostavno mora na neki način da razdvaja otpad na izvoru, jer mu je skupo da se ta vrsta otpada nađe u otpadu koji ide na deponiju. Uglavnom je princip sledeći. Plaća se ono što je otpad koji se ne izdvaja po frakcijama. I ako ja kao korisnik ne izdvojim određeni broj frakcija, ja plaćam na težinu to sve. Što više izdvojim, to manje plaćam. Manje je cena. Pa eto, zašto ne prepišemo nešto ako već... Pa sve je moguće. Sve, da. Šta sve ljudi bacaju? Evo, ajde da kažemo šta sve zapravo treba da... Ajde, ne šta sve bacaju, ali šta sve može da se nađe u plavoj kanti za reciklažu? Pa plava kanta je namenjena da prikupi suvu frakciju. Znači, osnovna podela komunalnog otpada jeste suva i mokra frakcija. Suva frakcija je reciklabilni otpad,
a mokra frakcija je ono što su ostaci hrane i sve drugo što nije ambalažni otpad. Znači, u plavoj kanti treba da se nađe papir, karton, PET ambalaža, metalna ambalaža i sve druge plastike koje se generišu u kući, znači kućna hemija i tako dalje. Staklo? Staklo u principu ne bi trebalo da se nađe u tim kantama, zato što to ide na traku za separaciju u našem reciklažnom centru, a priznaćete da nije zgodno. Možda i seče neko, ja? Pa dobro. Za staklo postoji način, malo pre smo ga pomenuli, to su tipska zvona koja su trenutno raspoređena na 56 lokacija, ali ćemo vrlo brzo rasporediti ta tipska zvona još na 300 lokacija u gradu, tako da ćemo upravljanje tom vrstom ambalažnog otpada, ja mislim, podići na prilično dobar nivo. Pa eto, bar smo rekli onima koji ne znaju šta ide u plave kante, šta bi trebalo zapravo da se nađe, šta nikako ne zna. Mi smo dovršili. Aha, izvolite. Znači, ako sam malo pre rekao da 80 tona mesečno izdvojimo, mi preradimo oko 200 tona. Znači, pola i malo više od pola vratimo na deponiju. Drugim rečima, polovina plavi kanti je otpad koji nije reciklabilan. I sad ja bih tu pitala, ali mislim da je to nemoguće, ali ne može da svaka kanta, mislim, vodi se imenom i prezimenom na nekoga. Ne može li se kazni taj što stavlja svašta unutra, a ne ono što treba? Pa može, ali malo pre smo napomenuli da je to pilot projekat. Znači, bazira se na... Nema kaznena politika, ne postoji. Na volji korisnika, da li će biti uključen u proces primarne selekcije ili neće. Znači, korisnici su mogli da biraju hoće plavu kantu ili neće plavu kantu. I naravno, ja živim na teritoriji gradske opštine Pantele gde nema realizacije tog pilot projekta, ali osnovni interes koji bi trebao da vodi svakog korisnika jeste rasterećenje njegove posude za komunalni otpad. Jeste, pa lakše. Jer što više izdvoji ambalažnog otpada, to će mu posuda za drugu vrstu otpada biti praznija. Tako, ja sam na medijani, u principu ja imam plavu kantu, moj komšiluk čitav ima te plave kante. E sad šta bacaju, nemam pojma, ali... Najčešće je ovakav slučaj. Znači, pola ili više od pola je otpada koji tu ne bi trebao da bude, a nešto manje od pola je korisnog otpada. Težinski govorim. Zapreminski je, kad pogledate plavu kantu, zastupljeni i možda ambalažni otpad. On je lakši od komunalnog, ali je komunalni teži. Znači, 80 tona, kad smo rekli, to je težinski udeo. Pa ne znam, valjda ćemo da se edukujemo nekada i nekako. I ukoliko bude u trećoj generaciji, ja ću biti zadovoljen, jer najduže putovanje počinje prvim korakom, a taj prvi korak treba učiniti i stalno koračiti u istom smeru. Ja se sve nadam da će da bude pre. Mislim da ste malo pesimista. Ja se nadam nekako da ćemo uskoro da... Pa biće pre ukoliko našu generaciju budemo dovoljno ubedili da se životna sredina tiče svih nas i da jednostavno nemamo pravo da iza sebe i svoje deci ostavimo lošije uslove u životnoj sredini od onih koje smo zatekli i sami. Jeste, ali ja nekako mislim da naša generacija... Ima šanse za našu generaciju. Ima šanse. Ako malo po džepu se udari, nekako to najbolje razumemo. To mi se nekako čini. U svakom slučaju, stvaranje uslova, prevencija i kaznena politika u jednom zajedničkom delovanju, verujem da mogu da daju značajni pomak, makar sada... taj početni pomak će biti verovatno značajnije prisutno. Pa evo, ako smo doprili do nekog danas, sa ovom pričom bit će dobro. Ne mora baš do cele ove druge generacije, ali do nekog da smo doprili bit će, ja mislim. Pa ja očekujem da će bar polovina onih 25% biti malo posramljeni i da će od sutra već to biti malo bolje. To je apel svih nas iz medijane, a verujem i iz gradskih institucija koje treba da sprovode i preventivne i represivne mere. Ja se nadam i ubeđena sam da će tako da bude. Hvala vam puno što ste danas bili sa nama. Nebojša Jordanov, izvršni direktor za operativne poslove javno-komunalnog preduzeća Medijana, bio naš gost.